Otišli Mujo i Haso u fabriku gde se prave kobasice i priča onaj tamo što radi i kaže evo ovde ubaciš vola i tu izađe kobasica. A kaže Mujo, dobro bi bilo da se stavi kobasica da izađe vo, a? A Haso će na to, a to samo tvoj tata zna kako da stavi kobasicu i da napravi vola. Odveo otac sina u zoološki vrt, naišli do dela sa konjima i on pokazuje. Sine, vidiš ovo tamo? To je konj, vidiš kako je velik. A ovo malo pored njega, vidiš, to je njegova žena, kobila. A vidiš ovo malo ispod njih, to je njihovo dete, štrebe. A pita ga sin, a tata, ali imaš žtrebe ženu? Nema, sine, samo konji imaju žene. Ubeđuje majka sina da dovede curu kući da je upozna. I on tako dovede 3 devojke kako bi se našalio sa majkom. Pita je da pogodi koja je njegova devojka, na šta njegova majka iz prve pogodi. On će začuđeno. Pa kako znaš? A kaže ona, pa još sa vrata je počela da me nervira. Pokvario se plavuši automobil i odveza ga ona majstoru. Nakon pregleda pita majstora. Jao, pa šta mu je? Pa vidi gospođo, kako da ti kažem, kratak spoj. Pa jel baš kratak? Pa jeste. Pa možete malo da ga produžite? Razgovaraju 2 starca o svojim unucima. Moj unuk je skroz poludeo. Celu noć sedi ispred kompjutera i kucka po onoj pisaćoj mašini i nešto priča kompjuteru, ništa od njega neće da bude. Ma šta da ti kažem, moće da bude ili doktor ili pilot. Kako znaš? Pa uvek kad uđem u njegovu sobu svud okolo neki špricevi, a on kaže, deda, hajde letimo. Prijavi se na kanal za još viceva.